dva dne, čiže kao što smo bili rekli, da je sprobamo našu novu elektroniku, čak je i dobro. Malo smo na povišenom jer je novi stativ u pitanju. Evo te visine voda. Ljeto je, vruće je, rashlađuj se. A tebi će to tada, čekaj, ima me i za tebe. Samo jedan nije sam ga vidio. A, kod mami na noge. Samo malo ljudaki. Evo ti. Isti ti je koji ovaj. Da, prevarit ćeš ga. Vidiš sine. Je li isto vise? Vila. I ovaj visi, i ovaj ima vezicu. Da. Eto da još ponovimo svi koji niste gledali prošle videe. Mi čekamo prinovu naše obitelji. Dolazi nam dečko ili curica, to ćemo sad vidjet. Ha! Znam da nas opet čeka hodanje po bolnicama i visoka kilometraža i svako nešto. Gdje? Hoću, gledat ću. Ali ovaj put će biti s nama i naš sin. I... Kako će mi visi vali, nemojte drugačije, ali dobro. Ovaj, sad će s nama sin ić, di god i mi, tudi on, tako da je... Ti gore ješ, ne, tako. A kaj si ljud, ne, ne si ljud, ej. Ti, da, ljudko. Da, eto tako da, malo po malo, se moramo privitniti na dolazak drugog bebača i eto imat ćemo... Pitanje kako se on privitno zapite. A dobro, dao samo Bog da ti za to i što će biti velika. Ivane, ajde smiri se. Aj, ljubice. Ivane, pa zašto cijeli danas? Ivane, ej, pogledaj tatu. Pogledaj tatu. Gdje je bilo? Tati, nabijaj da vam da. A gdje ti je Duda usunio? U tebe. Utisnio. Evo Dude. Evo još jedne boce. Šta sad imaš piti jedni iz druge? E, da, ta Duda ne ide u ovu vodu, to je problem. Dobro. Nemaš tu ništa. Nema, da. Ljudi, idem vidjet, zašto mi ova kamera tako kosa stoji, pa se vratimo na sekundu. Eto, sad kao bolje stoje, a dobro. Eto, pivod, vruće, sine. Nećemo dugo snimat ovaj video, samo da napravimo jedno 4-5 minuta videa da vidimo kako ćete nam izgledati našem daljem korištenju ovog stativa. Super je, dobro je mobitel povišen. I to je to, a sad eto. Biće prezentacija, za dva dana opet idemo u shopping. Kupovat namjernice, dolazi nam i ovaj vikend i teta Kuma, teta Marina. Svadba je u tijeku, radimo punom parom i sve. Tako da prošli put smo imali problem sa Gordaninom mojim kćeri. Eto, bez veze opet bila pozvana policija zbog prokletog malog bazena. Mislim... Dobro, ne moraš pozbiljati da vidim. Da, ali eto.
bez veze, znači zvaćemo policiju kad bude i kiša padala, ali dobro, eto, mislim, i to, eto, i ta plinska voda se nalazi u drugom stanu, strujna voda se nalazi u našem stanu, ne znam što reći, elektra je tako u nekim stvarima bezobrazno, toliko uzimaju za to premještavanje vode i to sve nije mi to baš koregijalno, ali dobro. A što se tiče te vode, Gordana mora... Što se ljutiš? Gordana mora imati pristup bez nikakve što policija kaže. Što policija i suvlasnice drugog dijela kuće pričaju da se moramo najaviti. A šta bi se desilo da dođe do požara? Onda da, to je glavni ventil, glavno je ura i glavni ventil. Da. Tako da... Dobro, doduše ja ne bi mogla zatvorit, to bi trebalo doći plinara. Jer ja bi morala, mislim da bi čak morala... Kud se ti penješ? Jeli momak, kud se penješ? Kud se penješ? Ne penji mi se, ne penji se, pašćeš. Eto, vidite kako se borimo svaki dan s njim. Da. I to mu je sad postala nova animacija, penjenje po stolu i punjenje po stolu. Još dobro dok ne krene po odmarima koji... Pa će spavat koji iz... Kaj da ti dam? Kaj hoćeš da ti dam? Ako zvake već spava na odmaru. Da. Baka pričala... Nema miša. Nema. Baka pričala kako je... Mam je to skuđo, mam je. Kako ga, inače kako stalno bježi po svud i po okolo, držala jedan put za noge da ne padne i onda jedan put se smirio, gleda ono šta kaže zaspo na ormaru, ali mu je bilo vruće i zaspo na jednom malom ormariću, a treba i spavat na kajicu. Ivane, pašćeš! Ne deri se meni na uho. Ajde. Znači, ljudi, moramo zatvoriti ovaj video jer ovo je nemoguća misija, mi se vidimo u idućem videu, pozdrav! Tako je, pozdrav! Kaj? Stvarno, nećemo zatvoriti video.